Profesor dr. Ilija Kajte Zvogitra sa nama. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. I gospodin Dragojlo Šuković, bivši operativac, dobro jutro, dobrodošli. Evo, naslov kaže, dokaz isplivavaju saučesnici strepe. Evo, recimo, ti si bio svedok kad dođe Dijana Hrkalović u Novi Sad. To je kao neka kaznena ekspedicija, kao, ma kakav gradonačelnik, kakav predsjednik vlade, ona ima svoju strukturu. Zašto ona dolazi? Da se vidi s Evezom, zašto? Pa, čekaj, on važniji od državnih funkcionera. Pa u tom času i jeste bio. Pa u tom času i jeste. Ona je kadrirala u Novom Sadu, postavljala je na prvo mesto policijsko rukovodstvo. Nije to samo jedan čovjek. Rukovodstvo čine više ljudi. Napravili su Novi Sad nemirnim gradom. Građani u Novom Sadu više se ne osjećaju tako sigurno. Odgovor države kroz službu unutrašnje kontrole... Ne, zašto nije postala neka služba unutrašnje kontrole? Zašto je to bila država u državi jedno vreme? Prisluškuju predsjednika države. Evo ovdje, drže obezbeđenje u muzeji, uzimaju, posluže se zlato Obrenovića, vide lift, treba lift za kuću Velje Nevolje, oni skinu neki lift tamo u beton hali. Kako može to? Vidi, služba unutrašnje kontrole je vrlo dobro postavljena i ima ovlašćenja da radi. I oni rade. Da to kontroliše, da. Naoko to je izgleda ovako. Procesuiraju se niži službenici policijske uprave, policajci koji urade oni dela. Ošteti auto, napije se, prekorači službeno ovlašćenje. Oni nemaju ni snage, ni volje da kontrolišu starešine policijske uprave, Novi Sad i Niš ili Beograd, starešine su nedodirljive. Evo, profesore, zašto su nedodirljive starešine? Oni, dok ne budu smenjeni, mogu da rade bukvalno šta hoće. Pa tako je uspostavljeno. Dakle, u toj hijerarhiji uvek to je taj... Pa nije, ali postoji unutrašnja kontrola. Mi znamo decenijama da se to radi, ali kad neko se dočepa dizgina u policiji, on rade šta hoće. Znate šta, to je jedna od slabosti tih hijerarhijskih institucija. Ako je onaj na čelu pogrešan, on praktično model te, to je Weber lepo objasnio, tu birokratsku hijerarhijsku instituciju, vi praktično potpuno zavisite od onoga koje je vama pretpostavljeni. I vi činite sve da taj pretpostavljeni bude... I kako se ponaša šef? Tako se ponaša i onaj u Novom Sadu. A šef ima svoga šefa i ako taj gornji ili najviši šef čini stvari protiv zakona, svi će dole da to rade. Zato što je on okrenut, njemu je sunce njegov pretpostavljeni. Znači, ja, pošto sam bio vojnik, dakle, to šta misle potčinjeni o vama, saradnici, to je dobro. Ali da bi vi napredovali, ostali na tom mestu, ključna i jedina je ocena pretpostavljenog. Dobro, kako je na terenu, čekajte, to u Novom Sadu? To je vrlo interesantno. E sad, recimo, ti si bio u situaciji kad Đura Mutavi tebe smenjuje. Elez je postavljao s Dijanom koga hoće tamo i smenjivo policajce koji mu smetaju. Vidi kako to se radi. Služba unutrašnje kontrole radi gotovu stvar. Udario si auto, nešto je bilo. Da, ali se ona ne bavi izučavanjem starešina. Jer ceo grad priča o bivšem rukovodstvu kako su vršili zloupotrebe pod zaštitom Dijane Hrkalović. Čekaj, ovo što ti sad čitaš u novinama, vi ste to pričali godinama. Ma mi to znamo na terenu. Kada služba unutrašnje kontrole dobije odrešene ruke da iskontrolišu načelnika policijske uprave, njegove zamenike, ljude koji se bave kriminalom, kada iskontrolišu odakle im kriptovani telefoni, odakle im kuće, koji kupio od policijske plate, kola priča po Novom Sadu, kupio načelnik kuću u Karlovcima za 150.000 evra,
ceo grad bruji. Drugi starešina kupio 2-3 stana. Odakle mu te pare? E sad se postavlja jedno određeno pitanje. Ili oformiti radnu grupu, ili dati ovlašćenja, ako imaju snage i volje i ako smeju da odrade unazad period 3-4 godine, odakle im ta sredstva, ta imovina, ti džipovi, ti mobilni telefoni. Nije to signal. Govori se, ovi ljudi imaju male plate. I sad kriminalci kaže, evo ti tri stana, mi pravimo ovu lokaciju, ovaj im sredi lokaciju, policajac, opštinar, dva, tri stana im da. I oni su deo te mafije, a ne deo države. To je jedan koren svih tih naših problema i zala je mnogo dublji. Dakle, postaje se pitanje ko školuje te ljude, ko ih vaspitava, ko ih selektuje, ko ih postavlja, ko ih kontroliše, ko ih kažnjava i nagrađuje. Dakle, pazite, mi hijerarhijski uvek idemo do vrha države. Dakle, ovi propusti uvek idu na adresu onih koji su na čelu. Dobro, ali neko mora biti neki početak. Neko mora biti odgovoran za sve ove ispod. Jer ako mi govorimo o nekoj piramidi, ako govorimo o hijerarhiji, ako neko dobije zadatak od svog nadređenog, on radi svoj posao. Gde je granica? Kad će taj neko da kaže ovo nije zakonski, ovo neko mene koristi, jer evo, ako je meni Marić nadređeni, ja slušam šta mi on da za zadatak. Ali ako mi traži nešto što nije u opisu mog posla ili ukoliko nešto što se krši sa zakonom, da li je moje da reagujem ili da bih ja napredovala u svom poslu, ću pristanem na to i postanem saučesnik toga? Katarina, ovde su stvari vanredne i onda trebaju vanredni lekovi. Jedan od načina je... A to je ceo sistem, to nije nešto izopšteno. Tako je. To znači sistem ne može sebe da transformiše. Mora doći neko izvan sistema. Šta to znači? To znači radnu grupu da formira predsednik države od proverenih kadrova... Predsednik države je vrh tog sistema. Tako je. Koji je lično otvorio rat mafiji. E sada, ako uzmemo to da vrh nije taj koji je komandovao svim ovim dole ispod... Stvarno se je paralelni vrh. Znači, postoji neki drugi vrh. Oni ima vlast. Tako je. Postoji neki drugi vrh. Oni prisluškuju predsednika. To znači, ima dva načina. Ima dva načina. Prvi je sada zakon o poreklu imovine, koji nikog ne abolira. Drugi je naći ljude koje je možda Dijana smenila i da se formira komisija koja će imati ovlašćenje od predsednika. A ne možemo samo da optužujemo nju. Ko zna za koga je ona radio? Mi to ne znamo. Da, to je još uvek u fazi nagađanja. Ona je deo nekog i ona sistema paralelno. Sad, da li je to DEA, da li je Amerika, da li je... MI6 ili... Da, mi to ne znamo. Da, to je tek pitanje. Ko je nju doveo? To te Katarina je bude igrala u seriji. Tek ćemo tad saznati zapravo. Mi ćemo saznati tek tada. Da, nećemo da otkrivamo da bi to bilo ekskluzivno. Mora se početi po policijskim upravama, Niša, Novog Sada, preispitati rukovodstvo, uvezanost njihova sa kriminalom. Upravo što je rekao profesor, primenom ovog zakona o poreklu imovine, pa neka radna grupa ispita imovinsko stanje i poreklu imovine ljudi na rukovodećim mestima. Mi u naše vreme, među inspektorima, mi smo znali kad ko kupi nove farmerice. A sada ti vidiš, načelnik sedi u džipu, kupio kuću, ima kriptovan telefon. Pa to su sve signali da se ozbiljno rukovodeći kadar preispita, da se utvrdi njihova krivična odgovornost, a kroz to ćemo dobiti i povezanost sa Darkom Elezom i sa drugim strukturama. Jer prisutni su, Darko Elez bio i prisutan i na licitacijama. Pa mu pojedine kolege daju obezbeđenje. Koji je to tender? Čekaj, upraći, policajaca dovodi. Dođu oni kod ručku. Pa sad pošteni biznismen hoće da kupi jedan plac ili zgradu. Pa ko bi to trebao da obezbedi da se taj tender odvija u okviru zakonitosti? Pa treba policija. A ne da pomaže Darku Elezu, da se slobodno kreće kao građan Novog Sada. Ovdje smo čuli prikom izručenja Bosni i Hercegovini
5 policajaca je bio pred njega. Kad mu je pretio predsjednik. I on je pretio da će ubije predsjednika, njegovu decu, da će da ih istrebi. Čekaj, je to normalno? Gdje to može? Ali aj mi spusti na nivo građanina u Novom Sadu ili onog biznismena što sam ja govorio prošli put, kome je direktno pretio. I on podnese krivičnu prijavu za ugrožavanje sigurnosti. Jer pretnja ne dolazi od nekog minorne ličnosti, nego dolazi od Darka Eleza. Osobe koja može to ostvariti. Ali šta se događa? Put od te krivične prijave ne završava u tužilaštvu, završava u službi unutrašnje kontrole. Godinu dana služba unutrašnje kontrole drži dopise od advokata koji traži sudbinu krivične prijave. Oni u svom radu su trebali da saslušaju i načelnika policijske uprave. Oni su njemu, iz mojih izvora, ja saznajem, slali dopise, 2-3 dopisa da odgovori na neka pitanja. Nije ih ni udostojio, ni da im se javi telefonom. Ni on, ni ostali rukovodioci. Pa jedino to može jedna poštena radna grupa da raščisti. Evo, čeka, hoće li biti građana. Te radne grupe? Molim? Hoće li biti te radne grupe? Ko to treba da se zove? Mislim, predsjednik? Vanedno, još uvijek je istraga. Vanredna situacija traži vanredne mere. To u prevodu znači, ako mi mislimo da će institucije sistema koji je apsolutno u velikoj meri narušen, dekontaminiran, odnosno neefikasan, odnosno kontaminiran. To u prevodu znači novi ministar policije treba da formira radnu grupu sa posebnim ovlašćenjima koja će posle izvesnog operativnog rada dati predloge koji će morati da apsolutno pročiste sistem. Inače, na svakom koraku ima obstrukcije i mi ćemo praktično se vrteti u krug. I ništa se neće saznati. Hvala. Pratimo, ovo je tek otvoreno pitanje, tako da ćemo vidjeti šta će biti. Hvala najlepše.